ništa, mora se ponovi, nije dobro. Ne može ovako, evo svi se, ne slaže se niko. Evo Eco je rekao da se ne slaže. Haris Karep, naš član, ne slaže se. Zajedno, kaže Hasbi Rabbi Dželallah, Allahu Allah, Mafi Kalbi Gajrullah, Allahu Allah, Allah Hanis Allah, Allahu Allah. Vi svi jako la ilahe ilallah, jako molim vas, ajmo dok ovo puca. Hasbi Rabbi Dželallah.